za jeftine i pouzdane video igre, posjetite Instant Gaming, link će biti u opisu videa. I poslije mene da sam Rango, kao što vidite, danas igramo GTA 5, tu sa nama je Amidža, izvolite se predstaviti. Pozdrav. Ajme krenuti u gameplay, tačnije u game, ne u gameplay, jebote sranje. Ajde. Juš, otkad nisam igrao dete. Na mene ne idu pare. Na mene idu. Čekaj da stavim ja, ne. Jo, ja stavio 10k na sebe, jebem, srančao sam 5 i sjebao sam se stavio 10. Ne vezi, ajde. Ajde, život. Ja prvi put sam. Da. Ja prvi put sam. Jebote sranje, šta je ovo ovako? Ja sam igrao ovaj Detron jer... Ja, bome nisam. Gdje si ti volim? Gdje je tvoj start, alo? Lavanja? No, autobusi. A joj, vidim. Znači ne putaš u mene nego u preko. Znam, ajde. Kako ono da lakše krene, kako ono da krenem, ja kako da ti kažem, da sporije idem. Pa samo ne drži shift. A joj, vidi drvat. Jebote sranje, ko će ovo reći? Koja luda kuća. Pazi. Mislio sam da je spao. Je spao? Jesam. Uiii, bacam se za tobom. Ćao, baby. I sad će ja pasti preživit. Znamo se. Round winner. Round loser. A? Round loser. Ej, nek si loser. Čekaj, sad ja trčim, ajde. Sad ja taču. Jebote, koje će mi govno u pendreku ruci. Ej, vidim te, paz, nemoj odmah. Čekaj, bro, kako da se kanim ovo. Vidi ovo, daj ljudi. Vidi kako se fronta ovo govno. Kako će ovdje proći? Čekaj, šta je ovo, volim? Kud moram izaći na autobus gore, jebe ovo te se. Da. A to je nešto teško, ja, ali dobro. Vidi ovo, ne da se iskočiti jebote se, ne. Majke. Čavaj samo. Evo je. Mislio sam da sam očeo na kontrastranu, ne vezi. Najgore bude što tu ta drveće to jebo. Vidi. I zamali sam otra, čekaj. Sad moramo lagano ovdje, jebote sranje, šta je ovo? Ovdje burak ti padaš. Šuti. Ajde, pomoz Bože. Joj! Jebem ti drvo da ti jebem, tačno sam na drveć pao. Evo ja sam skočio ti palo. Tačno sam na drvet pao, mogao sam proći, ja se sjebim i skočim. 1-1. Idemo. 1-1. Samo ćemo se na ovome Detran samo stižemo do ovih drva i dalje se ne ide, brać. Nema dalje. Slud, jesi vidio šta je ono? Ajde raćemo jednom FP mod ili prvo lice ili šta ja znam kako se zove na engleskom. Raćemo challenge. Zamolj ja da panjem bajem moj, znači na samo juce sam ostao. Gdje se, aj vidi ga iskače, evo da bu. Skloni to sranje iz ruku vlada. Vidi gdje su, jesi kreten gdje su udario. To ajde. Ma sraš ti na drvima pasti. Joj, pucaj kjeca. Bravo. Jesam te promašio? Nisam. Pa je spao? Nisam. Pa kako sam te onda pogodio? Red. Ajde. Saš tu i pasti, saš pasti. Ne ješ dalje. Vidi ti macana. Zamol da otrezaš, Joj. Meni si bio zalagao, prvo s gore izašao na autobus pa si upao dolje. Jesi upao ili si bio zalagao meni? Ne znam, evo plan. Joj, vidi malo! Dođi mam! Što? Pa znaš šta sam ja uradio? A? Kad treko ne vjerovao, majke. A nisam znao da treba da skoči, ja... Znaš šta sam ja uradio? Cijelo da bacim ovaj auto ozgona i pogodim ga u šajbu i nije spao. I nije pao auto. Bravo. Aplauz za mene.
Ajmo dalje. Joj. Ali ovi detranovi su baš jaki, samo što je strani za prelazak. Jes. Stvarno dobro ono, priča dobro. Priča dobra, ali uspjeh nikakav. Tako. Ne znam kako Insane i Miloš Ade, ako si vidio oni što snimaju. Ja, svaka njema čast, ne znam kako nam uspije, ono nikad uspije ne. Svaku, ono, nema detrona koji ne pređu. Evo ga, ja sam uspio sad iz prve na autobus da se popnem. Preko klupe. Opala. Idemo na ovo. Ne, vidi je malo, samo da me pokupiš sa golfom. Čekaj, evo ga tamo kam je. Uđi u golfa, slobodno. Bježi. I ti iz golfa pogodi u šajbu. Ajde. Jep. Ajde. A jebim. Pogodim u letu. A? Zamalo da te pogodim u letu. Pa vidio sam kud je metak prošao pored mene. Znam. Round loser. Loser. Mene loza jebot. Vidi sad ovo kako će da te pobedi. Misliš? Znam. Ajde vidim. Čekaj. S čime pucaš, tankom jel? Ne znam šta je na kraju jebot. Ja mislim da je tank. Ne znam. Kad ne bio tank je, kad bi kao to rekao bilo. A joj, imaš ti detrana ovoga dok pređeš. A joj, imaš ti do njega boj. Znaš čime gađaš? RPG. Zolja, bazuka, koš. To je to. E sad, mene je sad pogotovo haubu mamuliti tvoja autička. Aj joj, jesam te srušio malo? Nis. Onda se ti pomjerio. Čekaj, da je ne potresu na lijeđe. Sad te čekam te na kamion. Sad ćemo pa... Ja jebim. Ja sam čeo sam te pucat u let, ali sam pao. Ovo drveće nema šansi da se pređe. E to je drveće, sran ti si bio prešao jednom, ja panem jedan drvat svaki put. Ti si rekao da ćeš mi pobijediti ovu tu rundu tačnije, ali šta je bilo? Pao si. Omakla mi se buraz. Runda 5, znači ja vodim prvu, vodim treću i ovu vodim sad petu. Ti vodiš 2 ture, ja vodim 3. Znači ovo je zadnja tura, ako izgubim, izgubim. Ali vjerujem da će izgubiti, znaš koliki je ovo sranje. Detran. 6. runda. Detran 2.0. Šta mi je 2.0? Verzija 2.0. Možda ne. Evo. Idemo, moram ići kod frizera, moram se ošišat na rastu. Vidio ovog, ne mogu ući u autobuse. Dobro sad. Evo. Opala. Pa nemoj me samo srušiti sa golfom, ako me srušiš s golfom ubiš se majke. Gdje je golf? Promašio se. Čekaj da uđem u golfa. Ne. Ajoj, sad sam najebu buraz. Sad kad krenem izaći ispašće... Ej dobro, neće napad, mislio sam da će pas dolje. Ne. Zamor. Ne! Spado. Jebem ti golfa. Skinuo sam te u leđu. Vidio sam. Aj, sad gledaj piše mač. Loser penalty. Aj, dobra je runda. Samo je runda. Runda. Sad bude meč najbolji. A? Sad će da bude meč najbolji. Ej, da mi biti tu slavu. Ajde. Ajde da vidim i to. Sad ćeš vidjeti kako se gubi. Op, malo sam bacio mi slučajno. Zapao sam. 13.02. Aha. Ajde. Startaj. Čekaj da poknem snajpera. Dobro je da startam ubite nogu. A? A inače, ti si uvijek DNF, jel? Pa dobro, kad igramo trka DNF sam.
Ali ovdje ne vjerujem da će biti da na fail ne postoji. Znači mi prošli svi bili drugi krug, a onda stavio lik još na prvu. Eno, pogodio sam golfa u šajbu. Uđi golfa, da vidiš kako je lijepo golfić. Joj, Srećka, jesi Srećko Šojić, da Bog da ti. I Srećko Šojić. Ajde. Joj, bacio sam kamion prije vremena. Pada, jebem ga glava. Hvala buras. Ajde sada te vidim. Ajde vidi. Ajde, koje je sranje? Sad će te skenjit, sad neš, vjeruj da neš proći. Prođeš li sad ja... Ma da se roknem. A jebem ti AVP kad treba mijenjati 15 minuta sanže. Tačnije da ono metak, čekaj što je mago. Aj joj sranje. Ajde Amidža. Prođi. Aaaa, sisa, a jebem te srećna, pade, ne pade. Znam da ima tu auto, znaš pa. Dočekaj će tebe drugi, ne boj se. Ako ti taj promašio, smart će te srušiti. Ajoj, ej, gore smrta. Vidi ono, pogodio sam ga u šajbu, jebem ga glavat. Sad da te vidim, Amidža, ajde. Čekaj. Gledaj ono, jebote sranje. Vidi malog, vrati se nazad buzunje. A jesi glavnja, aj popadale sve cijeko. Samo osto šleper gore. Koji će pasti? Pa ovo, aj. Moraš dalje. Če si se on vratio, bro? Da nisi ušao smarta. Vidi. Ajde. Ajde, bro, sad moraš trčati kaj sreću šoć. Doćeš ti? Skočim, ova cev se potrpila, tu ne mogu da skočim. Gdje je cijev? Vidiš li? Ne vidim, ja vidim samo te tu ovo sranje. Što piše your ad here i onda to neko sranje piše make you, nemam pojma, nije, aj pen se preko te gore sranje. Aj mi džava. A buras. Pen se. Ne mogu da pređem ovo. Pomjer smarta gore. Šta put? Ajde. To je to. Eto. Ajde sad gore moraš slobodno. Aj jebote sranje. Low sam skroz health. Znam. Zato što sam te pogodio kroz martiće. Pa ti jedan put. Čekaj bolan glavnje. Jebijem ti staklo. Vidi ovo, jebote. Aj trči. A jebote sranje. Šta je ovo? Šta je ovo? Aj brate, ne me seriš da smo... Buraz, ja sam rekao sad ti padaš. Ajde. Ajde. Aj skač. Skočiš. Nis, kod mene nešto ješ u kamionu. U tome je bus. Evo ja prešao. Seriš me? Kad bi zabagovao komp. Sad si te krenuo, jebote kjer. Pa kažu ovdje RPG, a? Jebote, ne možeš mene pucati, koji ti je kurac. Pa nisam te pucao. Jesi. Čekaj, ima li još vam prepreka? Nema, buraz, pa sad sam ja mrte kizečica. Ne moraš ti mene, sam se ja bacit. Znaš, ljepše je nekako kad se sam da. Bar sam siguran da sam sam se pravi. Kup taj RPG da me... Kud pucaš, bro? Šta bre? A to, mačko moja. Čekaj, ajde. Pao sam. Znači na samom ćošku htio sam se zavući, pao sam, jebem ti sranje. Ja skočio sam za tamo, a ništa, ja pobeđujem, that's what. Vid stvarno mač, jebem ti meč lozu. Loz.
Čak, koji sam ja luđak, kažem loser. Loseru. Loser. 209 je rank. 286. A, joj, bravo, ja još 209. Gledaj ovo, gledaj. Mrš. Kako sam lijep. Gledaj cvika, gledajte samo te jakne, kako tu vidim pedersku jaknu, kako to mene ne bira. I ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, vidimo se vrlo skoro ako vam se svidjela epizoda, ostavite like, share, sub, comment, bla bla bla, ta sranja. I ostavit ću vam link od Amiđenog klipa, tačnije Amiđenog kanala u deskripciji. I to je bilo to, ćao.